Ja bih prvo žela da se zahvalim na časti i poverenju koje mi je danas ovde data od strane Zdrave Srbije i ovo je jedan prirodni nastavak naše saradnje još od referenduma koji je bio u januaru 2022. godina i nakon izbora. U politici teško da možete da sretnete korektnog nekog saradnika koji drži reč, ali mi smo to pronašli u Zdravoj Srbiji i to je glavni razlog zbog čega smo odlučili da ovu saradnju i nastavimo. Ako govorimo o programima, program Zdrave Srbije mogu uvek potpisati i tu nikakve ideološke razlike nema. Međutim, mnogi imaju različite programe. Mnogi su i pred izbore imali različite obećanja. Ovaj sastav Skupštine i sve što se dešava u našoj državi sada govori da ta papir trpi sve i da ono što kažete pred izbore ne znači da će se ostvariti posao. Mislim da postoji veliki broj razočaranih građana koji sada ne znaju za koga da glasaju na nekim sledećim izborima koji slede. Pa ja bih im poručila da program Zdrave Srbije nije na papiru, da se program Zdrave Srbije živi, naročito ovde na Zlatiboru i kao neko ko se ljudskom dušom i raspoloženjem i ponašanjem i bavi profesionalno, ja mogu da vam kažem da ovde žive srećni ljudi, ljudi koji imaju šta da rade, ljudi koji imaju od čega da žive i ljudi koji imaju potpuno poverenje u ljude koje vode njihov grad i koje vode njihovo mesto. I konačno, i glavna stvar, moramo politiku vratiti na, kako bi rekli ljudi, fabrička podešavanja. Dakle, sistem, politika, od predsednika do najnižeg činovnika u nekoj opštini je tu da služi narodu. To je ono što se osjeća ovde u Zlatiborskom kraju i ja mislim da je krajnje vreme da takav način vođenja politike treba da se proširi širom Srbije, a ja ću rado biti deo toga.